Parle vous français? Da, da, da. Danas pravimo francusku pitu. Sa čim? Sa jabukama. Jednu lepu pitu, vidjet ćete kako, ostanite sa mnom do kraja. Verujem da će vam se mnogo svideti. Pa ja bi sada, ako hoćete i ako ste voljni, da idemo da spremamo. I tako ćemo mi prvo krenuti da napravimo testo za ovu našu pitu, za koju će nam biti potrebno 60 ml hladne vode, znači iz frižidera mora da bude, 200 g brašna, 170 g isto hladnog putera iz frižidera, 2 kašike šećera i pola kašičice soli. Ništa, treba će vam, znači, neka činija. Ja sam uzela ovu moju, koju volim da mesim i pravim. Stavit ću prvo brašno, so i šećer. Promešat ću. Sada ću da pripremimo puter. Puter ćemo malo da iseckamo, da bi ga lakše posle umesili. Brašno. Sada možemo da ga dodamo brašno. Pošto smo ga isekli malo, lakše će nam biti da ga utrljamo, što se kaže, u brašno. Malo ga prvo sjedinite ovako. Da dobijete onako malo mrvičasto masu, smesu, kako već. Sada možete slobodno malo rukom da mesite. E, još malo pa ćemo dodati vodu. Znači, kao što sam rekao, ona mora da bude iz frižidera, onako ledena. Evo ovako, dovoljno je. Sipat ćemo vodu. Znači, ponovo napašavam ledenu vodu iz frižidera. I sada ćemo umesiti testo, naravno. Testo smo umesili, sada ćemo staviti malo brašna na ovu našu radnu površinu. Izvadit ćemo testo. Opet ćemo dodati malkice brašna. Sad ćemo malo da ga razvučemo i onda ćemo ga staviti u frižider dok pripremamo punjenje. Prebacit ćemo testo na pek papir i stavljamo ga u frižider dok pripremamo punjenje. Za punjenje treba da pripremimo ekstrakt od vanile, jednu kašičicu, jednu kašičicu cimeta, jednu kašičicu ruma, 20 g putera, 75 g šećera, 4 jabuke. Sada ću vam reći koliko one otprilike imaju grama. Ove 4 jabuke imaju 880 g. Znači, otprilike, tu vam treba toliko. Pa hajmo mi prvo da krenemo od jabuka. Ništa, znači, prvo ćemo da ih poljuštimo. To već znate kako, ne sumnjam u vas. Inače, ove moje jabuke su sorte Ajdare. Vi možete da pokušate sa nekom drugom. Sada ih možemo raseći na pola.
izvadit ćemo ove semenkice. I uzmem ovaj mali nožić pa to lepo sve izvadim. Pošto smo ogulili jabuke, sad ćemo da ih sečemo. Ovako, otprilike ove ljine, sad ću da vam pokažem. Ne moramo tanje ni deblje. To je sasvim okej. Pazite na prste, kao što ću i ja paziti. Stavite ih u neku činiju, jer ću posle trebati da dodamo ove naše začinete. Ništa, to je to, idemo da završimo. Sada možemo dodati šećer. Malo ruma smo spremili. Ekstrakt vanile. I cimet. Promešat ćemo. Sada možemo da uzmemo onaj puter što smo dojeli, njega ćemo malo da istopimo. Znači samo ono malo da nam se skroz istopi, da nam bude tečan. Istopio se, možemo da ga prelijemo preko jabuka. I naravno da promešamo ponovo. Mi se sada vraćamo testu, još ćemo ga rastanjiti. Znači, neka vam bude na ovom papiru za pečenje. Znači, rastanjite ga, otprilike u prečniku da bude nekih 30 cm. Sada smo ga rastanjili, uzet ćemo, posut ćemo brašnom, slobodno ovako stavite malo više. Sada ćemo da poređamo jabuke, znači neka vam bude nekih 7-8 cm od ivice, pošto će nam to trebati za posle. I što idemo ovako u krug. Nadam se da vidite dobro moje ruke. I evo kao što vidite ja pomalo pomeram papir, ja mislim da će vam tako biti lakše da možete da idete u krug. Evo ja sam ovdje prebacila na tle, kao što vidite ona je još poreta. Sad ćemo da napunimo sredinu. Možda je malo pipljivo, ali imajte strpljenje. Sada ćemo ovaj ostatak što nam je ovdje da prebacimo. Znači celu ćemo lepo. Malo to doterajte, namestite. Sada treba da ga premažemo jajetom.
Sada nam treba jedno jaje i dve kašike smeđeg šećera. Ništa, znači umutit ćemo ovo jaje. Jedno kokošije jaje, nećemo prepeliće. Sada premažite testo jajetom. Ovako lepo da bude. Kada smo namazali, sad ćemo uzeti onaj smeđi šećer i posuti od ozgo. Znači kao kad solite nešto, slobodno. To će dati onako mnogo lep ukus sa ovim šećerom. Stavili smo šećer, namazali jaje. Ponovo vraćamo u frižider, uključujemo reru na 180 stepeni. I kada nam se zagreje, vadimo i stavljamo, reći ću vam kasnije na koliko vremenski ćemo da pečemo. Rena se ugrela, ova pita se malo hladila kao što i treba u frižideru, sad ćemo je staviti da se peče. Pa otprilike nekih 55-60 minuta, vidjet ćemo već, znači na 180 stepeni, onako kako sam rekla. Pa se mi vidimo opet. Ne mislite sad da ja neću biti tu još. Sada ćemo da izvadimo vreme. Gotovo je. Gotovo je nekih 55-60 minuta. E pa sad ako ste mislili da je gotovo, nije gotovo. Sada ćemo da napravimo jedan premaz. Malo ćemo ostaviti da se ohladi, dok mi to pravimo. Za premaz će nam trebati kašika džema od kajsi i pola kašike vode. To ćemo sada staviti da nam se malo nagre, da nam prokuva zapravo. Idemo na šporet, brzo. Eto, stavili smo ovo, sad ćemo da čekamo, evo već je malo progrilo, počelo da ovo isključite odmah. Smaknite. I premažite pitu, lagano. Možete sve i jabuke, slobodno. I pošto smo premazali, sada ćemo ostaviti da nam se ohladi. Evo ja ću sada isečem da vidimo da smo to napravili. A mislim da smo nešto dobro napravili. Ne sumnjam u nas. Evo vidite, lepo kako se ovdje vidi jabuka i ovaj slod testa, ali sada ćemo dodati još nešto, ostanite još uvijek sa nama. I evo ga, šlag, to je ono na što sam mislila kad sam vam rekao da će biti neki dodatak. Šta da vam kažem, probajte ovu kombinaciju, znači rum, vanila, cimet, šta da vam kažem, premazom od kajsije, vidjet ćete. Stvarno je fenomenalno. Mi smo se oduševili kad smo probali.